Led je težak i manje ni više nego 990 kila. Kaže, jesam tona, slobodno reci. Evo ja govorim, Brizan ide. Ide borba, možemo je pauza za ove prve udarce. Dobra borba. Pogledaj šta je Eso pustio. Eso je meni govorio, dovedi. Kogod hoće, preko 750 kila pušta svog Brizana na Vidikovac. Eso je štena, teško, jednu tonu. Patak. Kažu ovi Eso oko mene, ti nisi normalan Eso. Ali Eso radi sve za narod, kao i ostali vlasnici što su danas došli. Ajde, Meto! Ajde, Meto! Sve za narod, sve za publiku! Ajde, Meto! 750 kila na kolima. Ero Čapi, hajde se zoveš Ametu! Hajde! Ovo su najteži momenti za svakog vlasnika Vidikovaca. Kada u arenu uđe njegov bik i kada pođe okršaj. To su najteži trenuci za svakog vlasnika Vidikovaca. To je definitivno. Ametu! Malo Eso, Eso, malo desno Eso. Pogledajte šta radi, uzvraća Brizanja, ipak Brizanja za kile nehaje, bori se koliko može, koliko zna. Ali očigledno se vidi da je razlika u kilama velika. Eso je tako htio. Brizanja! Visko! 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 To je taktika Brizana, malo se izmakne okolo, spreda naokolo, gleda koji će strategiju primijeniti, ali boga mi. A jebu, majku. I Bizo ne. Pa što ga udari sad, boj. Biće ovako usko, sliča se boga. Može, pa što ga udari, bježi mali, bježi. Mali, bježi. Tako su u pauzi. Tako je. Bježi, bježi tu da je rane, ej. Evo je sada lijepo čuti, a publika se dobro razumije ovaj sport. A jes ga sad udario, bo, što je vidio. Zoma roga. Edo! Još kako je prija išao? Jaran, ne malo dole, samo naprijed, Jaran. Može li moći da još velo pauza u kako Briza vrata sada pod pozdrav te jednim aplauzom. Pa jemu, majku, gledajte. Pogledajte šta je Brizan. Esan je rekao, Brizan je jedan, Brizan je moj i moj unuk je sada. Eso, svaka čast, Eso. Eda Eso kaže, imate li još šta? Ali ovo, svaka ko zaslužuje pažnju, ovo je... Come on, come on.